Zelena plantaža Iva u Surduku funkcioniše kao poljoprivredno gazdinstvo osnovano pre 4 godine sa ciljem zapošljavanja osoba sa invaliditetom. Priča je praktično počela pre 15 godina, a želja im je da postanu socijalno preduzeće. Sama ideja za socijalnim preduzećem i uopšte zapošljavanje osoba sa invaliditetom je krenula sa idejom o tome da moj brat koji ima cerebralnu paralizu ima neki svoj oblik, da kažemo, zaposlenja gde će se on osjećati korisno, a da gde će imati društvo sebi sličnih, gde će se osjećati dobro. Nas dvoje smo ovde počeli da gradimo i pravimo ovo što se danas sve vidi. Ovde nije tada bilo objekata, bilo je mnogo drugačije nego što to sada izgleda, ali eto, upornost se na kraju isplati i donese određenu nagradu u smislu toga da ima prijatelje sa kojima radi, sa kojima provodi vreme, i taj faktor druženja i te neke razmene emotivne među njima, ja mislim da je ono što svima njima u stvari život čini lepšim i bogatijim. Po struci defektolog Tatjana Dimić-Dronjak se uvek vodila time šta neko može da radi, a ne koja su mu ograničenja. Nedavno se u Surduk preselila i njena ćerka Marija sa svojom porodicom, dok na imanju živi još porodica Đulinac, a u poslovima učestvuje i Marija Vereš iz komšiluka. Sve što se prilagodi, može čovjek invalid sve da uradi i slobodno može svako da ga vidi na ulici, da ne okrene glavu na njegovu krivu nogu, na njegovu krivu ruku. Mi smo ovde roditelji svi, što je ja sam majka četvoro dece, Vikica je majka jednog deteta, to je isto, tako da mi invalidi smo skroz normalni ljudi. To ja čisto Ivi pomažem koliko mogu, kantu nosim, onu kantu vidite tamo, tu ponesem tako sa štakama polako i prenesem, sipam im vodu. Inače, Iva je većinom za to, jer Iva može i da ponese, da gura kolica. Glavna delatnost je kozarstvo, prodajem kozijeg sira ostvaruju najviše prihoda, također se bave povrtarstvom, imaju voćnjak i zasad lešnika, a u tri glistarnika prerađuju koziji stajnjak iz kojih prodaju humus i gliste. Posla ima stalno, ali niko se ne žali jer međusobna podrška svima mnogo znači. Uz to nađu vremena i za odmor i druženje.